Ja bih volela da nam javni servis odgovori kako je moguće da čak ni u skladu s procentom, ajde da tako ironično i cinično i kako god hoćete se osvrnemo na opoziciju, opozicionih predstavnika i lidera partija koje nisu u vladajućoj koaliciji, nema čak ni u procentu koji oni imaju u parlamentu.